Upoznala sam Marka u jednoj žurci i pitao me da pleše. Marko izgleda kao Šrek, ne izgleda kao zver. Sve će ih izedem. Poplesali smo. Nema alkohola večeras, ima samo... Propeler zviz. Okrenite glavu tamo. Marko mi se nije unosio u lice i nije mi to smetalo. Imamo čast da vam predstavimo Zver. Nije preporučljivo za gledaoce mlađe od 18 godina. Pred nama je drugi dan ovonedeljnog okršaja Kuvar amatera. Nalazimo se u Beogradu, a Beograd je poznat po fenomenalnom noćnom životu. Predstavljamo vam večerašnjeg domaćina, takmičara koji će svojom normalnošću pomeriti granice lucidnosti. Marko, kaži lepo, šta si ti po zanimanju? Disk džokej. Mislim da je Marko totalno unikatna osoba. Duhoviti pametan. I lep. Ćao, ja sam Marko, došao sam ovde da vam kuvam. Neću ovde da konkuću u kuhinji, ali evo, znaš, ovim se inače bavim, pa kao, znaš, ovo se pokazao, nešto se ja sad tu, pravi termin je kurobecanje, ali ne znam da li je to u redu za televiziju, tako da, eto. Ja mislim da je Marko veoma opušten lik i da je opičan ono 300 na sat i da će nas jako uveseliti večeras. Ja mislim da ovaj natpis na majici dovoljno govori o meni kao liku. Marko, car frizbija, naravno, sad nam je sve jasno. Imaš ih baš puno. A ovaj Mica se polomio, ovaj mi je baš drag, ovaj leti koliko voliš, znači ono cižgaba i... Znaš. Marko je malo blesav, deluje neozbiljno, ali mislim da je taman za svoj posao koji radi onako kako treba. Bavim se i produkcijom, znaš, ono, sve tu nešto vezano za muziku, za klupsku, elektronsku, underground muziku. Znači, nije ono kao... nego, znaš, malo ono... Kapiraš? Mislim da je Marko kreativna osoba. Prijavio sam se u emisiju zato što volim da... Prijavio sam se u emisiju zato što volim da kuvam. Mislim, i hoću da podelim malo tog znanja sa malo širim auditorijumom. Jer su gotivni recepti, ne prave se teško. Konačno, jedan sasvim običan takmičar. Kao što ste videli, Marko se veoma raduje celodnevnom boravku u svojoj kuhinji, gde će nam demonstrirati svoje kulinarske veštine. Međutim, pre nego što Marko prigrli ulogu današnjeg domaćina, napravit ćemo kratak osvrt na Mionin takmičarski dan. Gledali ste. Zgodna plavuša. Veoma atraktivna. Da ispečemo ružnu beti. Nema nikakvu pomoć u kuhinji. Olga, puter. Nešto u prstima. Za to smo da pređešli, stvarno. Nalazimo se ispred Zverinjaka. Za koji trenutak imat ćemo priliku da se suočimo sa Markovom dobrodošlicom. Mislim, nije sad ono, ja tu nešto bez veze. Moje porodično ime je Zver. Porodice na jugu Srbije imaju ta neka porodična imena i my happens to be Zver. Marko izgleda kao Šrek, ne izgleda kao zver. Moj otac je bio Mile Zver, od Zverevih, od Obrada Zvera. Znači da je neko u našoj familiji, nekoj dalje bio neka ono zverina. Mislim da su mama i tata James Taylor i Carly Simon. A ovo je mesto gde ću ja dočekati moje goste aperitivom. Oj, šank! Dobrodošli, evo, izvolite, ovo, ono, ceo fazu, znaš? Taj prostor zamišljam kao neki bar, ono, šanki, stolice, one visoke i neki ambijent koji više liči na kafić ili neki, ne znam, mjesto ono za provod, ne kao za život. Ovo je dnevna soba. Vrlo lepo, mada zamišljao sam malo zverski prostor. Ovdje ćemo jesti...
Zanimljivo. Neki ljudi bi smatrali da je to loše po klavir. Mislim, ne za klavirom, za stolom. Ovo je stol. Ovo tamo, snimi stol. Snimi stol. Vidiš, stol. Manđari. Jel to sve? A ovamo je kujda. Ne očekujem ništa preterano skockano, možda nešto malo skocca i konopca nabacano tamo i ovamo. Ovo je moja kuhinjica. Jednom od briljantnijih odluka moje majke. Šporet je smešten direktno pored sudopere. Što je vrlo praktično prilikom pranja ringli. Ali, zato sad ovdje imam veliku radnu površinu. I ovdje sam stavio neku dasku na ovaj radijator. Pa imam još jednu radnu površinu. Ludilo. A ovo sam uzeo pa pravio sam, kapiraš? Znaš, policu, snimi policu, ga, nemoj mene da snimaš. Mislim, znam da sam gotivan. Da, gotivniji od polica. A posle idemo u kupovinu, mislim, sad da kupimo to. Mislim, posle, kad kažem posle, kažem sad. Jel čudo sad što gledam u kameru, a ne u tebe? To jest, u tebe, a ne u kameru. Gledaj gde hoćeš. Idemo u kupovinu. Mislim da Marko ne kupuje sa spiska, mislim da kupuje iz glave. A možda i sa tezge. Dobar dan. Dobar dan. Blitva mi se sviđa. Može ova desna, znači ova. Može. Zaista izvanredan primerak. Marko ima oko za blitvu. Koliko ima? Ili ima preko 800 grama? Ima 900 grama. Ma, to mi reci. Marko je blesav u kupovini. Mislim da onako ide, izeza se sa svima, priča i kupuje ono što mu treba. A blitva mu je najpotrebnija. Izvolite. Hvala lepo. Mislim da Marko ne kupuje stvari koje mu ne trebaju i da kupuje promišljeno. Otvara vrata leđima, sumnjam da je kupio samo ono što mu treba. Marko, šta ima? Vratili smo se iz kupovine. Ovo je za mene rekord, koliko sam, pazi, otišao sam samo po Blitvu, sa ovim sam se vratio. Se ne vide da ima nekih brendova. Znači, kako sam se nadao, dobro sam se udao. Idemo sad da kuvamo, kapiraš kuvanje. Uplaši me. Izlazi iz kamere. Pogledajmo meni iz pera našeg današnjeg šefa kuhinje. Predjelo zelena čorba malo grao. Glavno jelo pletna muse k i desert slatko Dobro je on to osmislio, samo da li će biti tako dobar i na realizaciji? Živi bili pa vidjeli. Jelovnik mi deluje zeleno, onako tehno. Izgleda mi čudno, ne mogu ni da pretpostavim šta je šta. U nastavku. Kakao i šnobra. Neki ljubavni dezert. Meni lično bi legla, da ne nosi garderobu. Od mačke mačka. Popaj, pokaži mu propeler zviz. Propeler zviz. Okrenite glavu tamo. Marko, izvini, a šta to radiš? Brate, trebim neke bube iz ovog brašna, znači ne bi verovao. Ako si istrebio sve, obavesti nas šta spremaš na početku. Spremam slatkiš. Sad ćemo kakao da ubacimo u brašno. Pokaži ti to nama za svaki slučaj. Kakao i šnobra. Sad će to se malo meša pa ovo on. Slatko. Slatko. Meni djeluje ovaj prelijepo dezert. Ja mislim da će biti slan. Biće predivan. Biće neki ljubavni dezert. Zato se slatko. Zato što je slatko i zato što bi trebalo da bude ali ne znam baš 100% jer ga nikad nisam pravio. Prvo je smislio da šta će da sprema, pa tek onda imena. Mislim da nije puno energije utrošio na smišljanje imena, iako su zanimljiva. Želeći da izbegne svaku mogućnost desertnog fijaska, kuvar Marko je odlučio da se slepo pridržava recepta iz njegove omiljene literature. Marko, već 10 sekundi nisi napravio foru. Ovo su prirodne pozicije prilikom snimanja emisije za kuvanje. Ne preporučujemo da ovu pozu isprobavate u sopstvenoj kuhinji. Juče sam pogrešila kod Mione i rekla sam da kuva sama, a sad ću da kažem da Marko ima pomoć, iako negde onako slutim da nema. Ali
ovde sam saznao kako se pravi puding. Kapiraš? I uradit ću ga ovih dana. Gorimo od nestrpljenja da podeliš tu mudrost sa nama. A sad, dođemo. Ja ću da dođem do tebe. Znam, to je zvono. Treba 10 minuta da se pečev. Znaš, strelica na 10 minuta, sad ćemo ga da stavimo da nas on tu... Ej, izvadi. Očekujem čokoladu. Ne, očekujem pohuvani sladoled ili flambiranu bananu. Testo koje je Marko napravio od brašna, kakao praha, jaja i maslaca će se još malo peći. Za to vreme Marko izvodi paralelno topljenje čokolade i kuvanje pudinga, ali i motrenje na stanje u rerni. Testo je izgleda gotovo. A ovo nije ni čulo, brate, za gotovo. Onda vraćaju rernu. Čekaj, ja još malo da ga vimstam dole onda. Pazi na šape. Ajde ti nazad. Pošto se puding ohladio, Marko u njega sada dodaje kiselu pavlaku i ovo uopšte ne izgleda tako loše. Kome želiš da ugodiš sa ovim desertom? Meni. Ma ne, kome bi najviše volio da se dopadne desert? Od mojih gostiju? Da. Mijani. A što baš mi oni? Da se zna. Upoznala sam Marka na jednoj žurci i pitao me da plešemo. I to je bilo pre, ne znam, jedno... nekoliko godina, ne sjećam se više sad tačno kada. Pa plesali smo. Imam ja šarma tog, ne manjkam. Pa mislim da Marko da voli da bude u centru pažnje i da to možda može bude naporno s vremena na vreme, da. Marko, nešto sam načuo, gosti te malo ogovaraju. Ki, on je nešto rekao, a ne, to ne čujete u emisiji, a ja sam to ponovio kao ne. Ajde, mešaj, ne moraju oni sve da znaju. Ja, čokoladica. Desert izgleda sve bolje i bolje. Ja. Jel vidite vi ovo, dragi gledalci? Vidite kako ovo lepo izgleda. Gledaj. Znači, pudingići i čokoladice se mešaju. Jedva čekam da jedem ovo. Jel ti to spremaš zbog sebe ili zbog gostiju? A ja pravim, ono što ja volim da jedem. A to se verovatno poklapa i sa njihovim ukusom. Ako se ne poklapa, žao mi je, ono. Ali prvenstveno pravim zbog sebe i zbog vas, dragi gledalci. Dragi gledalci, nadam se da ste zabeležili sve Markove kulinarske bisere. Marko, šta te najviše intrigira povodom predstojeće večere? Zanima me šta će devojke da obuku. A zašto te baš to najviše zanima? Pa znaš, to je žensko, ide na televiziju. Sigurno su satima birale garderob. Pa me zanima šta su izabrali. Zašto sam obukla? To što sam obukla. Čekaj, moram da razmislim što ću da odgovorim na to. Obukla sam se ovako jer mi ide uz karakter. Tebi se dopala Marko. Meni lično bi legla, da ne nose garderobu. Ali... šta god obuku, bit će mi okej. Sve dok budu hvalile Markove kulinarske kreacije. Svetli puding, to jest puding i kiselu pavlaku stavljamo u kalup koji smo pripremili. Dodajemo takozvani tamni puding, to jest puding od vanile u koji smo dodali istopljenu čokoladu. Jako je bitno napraviti adekvatnu šaru uz pomoć viljuške. Sve to pravac u rerno. Hteo sam ovo baš brzo da uradim, ali mi nije pošlo za ruku. Ma nema veze. Ovo treba jedno 50 minuta da se krčka. Umeđu vremenu, pošto se kolač dobro iskrčka u rerni, Marko je njegovu površinu prekrio ananasom, koji sada preliva želatinom. I kao što vidite, vrlo je srećan, prosto ozaren. I kako ne bi bio. Marko, nešto si hteo da kažeš. Gotov desert. Gotov skroz. Totalno. Finiširan. Nema više. Tutto finito. Punto. Predjelo, zelena čorba, malo grao. Nešto zeleno-sivo, neukusno, hladno. U mene zeleno me asocira na neki spanać, a grao na sočivo. Ali ne verujem da će biti toliko jednostavno. Ja se nadam da neće biti ovo što mislim da će biti. Pogledajmo, ali i poslušajmo sada izvedbu predjela.
800 grama blitve na komade sitne. Krneš u šerpu s vodom oko 1 litre. Začiniš sa biberom i oljuštenim lukom. Uvatiš vadjaču da ne bi mešao rukom. Oko 35 minuta to se tako krčka, sve dok ne omekša ona glavica luka. Onda blitvu vadiš napolje i pasiraš sa mikserom. Znate šta Godzilla kaže kad izađe iz Južnu Moravu? Sve će ga izedem. Te vratiš sve u šerpu s koji pokret varljačom. Pa uvatiš maslac 30 grama, 2 kašike brašna da svaka bude ravna. To se dobro izmeša i naprave se kuglice koje se ubace u smesu naše zubice. 5 minuta mešanja neprekidno sledi dok se kugle ne rastope da prestaneš ne vredi. Umuljaš unutra slatku pavlaku iz sira i seckane rezance od blitvinoga lista. Ostaviš 5 minđi da rezanci se natope, onda možeš sedeš i jedeš moj batice. Glavno jelo se zove pletna musek. Nije mnogo teško. Aha, musaka. Mislim, ja generalno obrok u kome se nešto nije radovalo životu, razumeš? Nešto što nije pre toga onako trčalo po nekoj livadi, treptalo svojim okicama velikim, onako, onda trčalo, sapralo se, palo u moj tanjir i tu umrlo, mislim, ili negde u tom procesu umrlo. To nije obrok, realno. Vraća taći, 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 taći. Vraća taći, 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 taći. Vraća taći, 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 taći. Pletena musek, zamišljam neku paučinu. Opereš pileća prsa u ladnoj vodi, dodaš soli bibera koliko ti godi. To su 4 odreska od 130 grama, ide dobra slanina, nikako salama. Sets. And the champignons are screaming, aaaa! Aaaa! 1/4 kila šampinjona naseckaš, pa ih ubaciš u tiganj. Prvo lukac sačekaš dok onu maslacu ne promeni boju, onda meteš šampinjone da izgube vodu. Naseckanog peršuna u tu masu dodaš, s vremena na vreme da li je slano probaš. Kad se to zgotovi na odreske sipaš, pakovanje čačkalica pazariš da imaš. Uroluješ odreske s pripremljenom masom, pa obaviješ prsa sa slaninicom masnom. Zabodeš čačkalice da ne raspadne se sve u vreloj masti, 5 minuta pržiš rolnice. Dodaš posle belog vina 5 kašika supenih, to se dinsta tako u poklopljenoj posudi. Glavno jelo je skoro gotovo, još jedno 15 minuta do 20 da se ono dinsta ovako. Sad će gosti da dođu, a ja ću da spremim sto pre toga. Mislim da je Marku važno da mu jelo bude gotivno, a imena kao i dekoracija stola da su mu manje važne. Punjeno rolovano file i cela šerpa supe od blitve. Proštirem to u sate sitne, kad se prejedem idem na fitness. Evo što je dekorisan. O, baš me briga. Idem da se spremim da dočekam gosta. Lepo nam se namontiraj. Nemoj samo da pereš kosu. Marko će večeras da izgleda jugoslovenski. Očekujem da će imati slušalice i da će biti u fazonu ono kad radi nastupe ili tako nešto. Kimono, 100%. A ješ ćemo sa štapićima. Ukoliko se lift ne pokvari, druga takmičarska večera ove nedelje će moći da počne. Sve što smo tražili od Marka jeste da izgleda pristojno. Veče. Izvolite. Dobrodošli. Od mačke, mačka. Ćao. Zlatan se. Ne brinje. Nesite, bro. 12 poljubaca nisu ni ušli. Biće ovo naporna noć. Marko je bio veoma ljubazan i bio je u izdanju kakvo se očekivalo od njega. Meni je bilo simpatično, super ideja. Ličio je stvarno na Popaja. Meni je bilo čudno da nas je dočekao u smokingu. A gle sad šta sam naučio od Mione, brate.
Pa da i... Opa, šta je bilo? Moram i ja više. Vežbaj, za film. Brzo. Ajmo, ono, jedan živeli. So PNX, živeli. Pije se kako ko voli. PNX. Popaj služi samo aperitivo od aloe. Dobre. Ekstra. Zdravo. Fenomen. Pa ti si obećao nešto drugo. Očekivala sam nešto malo jače. Ne, nema alkohola. Ja, ono, ne jempi, znaš, pa sam Znaš iz da je fazona. ona pijandera i kako misliš da ti na 10? Kako pijana, ona je fina devojka. Ja zato sam baš insistirao da... Prosto fantastično, znači, Ostav ti seks. Panično. Evo, izvolite, ovamo, sad ću da... Ponesemo. Naravno. Pa ovo je naše piće za večeras. Ja sad ide prase, sad ide pečenje. Nema šta. Gladni su. Darija je ljubitelj dobre kapljice, a aperitiv je bio bez alkohola. Definitivno nijesam se naljutila zbog njihovih komplimenata. Šta ćeš, dok si mlad, radi šta možeš. A šta ti misliš? Mislim da nijesmo o tom mislili ozbiljno. Kad smo rekli. Ja sam vam rekla da će Marko da bude u odijelu sa kravatom. Pa da, i cilindar mu je bio savršen, Pa rekla sam ja. Ti si vidovit. Majke mi, ja sam odmah prepoznala vidovitost. Sviđa mi se odabir boje, zelena boja, strava. Sad su oni surogat rezancima i sad ćemo to sve da prelijemo ovde i idemo da serviramo. Kakav tajming. Kapiraš? Zvono za kraj časa. Ja sam mislila da ću... Pite ga da je kupio. Verovatno na kineskoj pijaci. Nije mu bila Da, on sve tamo kupuje. Da. Dobro je, pa ne izgleda kineski. Ja sam očekivala da će da bude u body mantilu. Boja predjela je tu da podstakne apetit. Više mi liči na kapetana Kuku kad sam ošla. Petra Pana si očekivala. Možda. Uvijek ga očekujem. Čini mi se da su reakcije gostiju na tvoj šlafrok bile burne. Baš me briga. Sad ćemo da jedemo, pustiti to kako su oni reagovali. Daj hranu da im odnesem i oni su mučenici, gladni sigurno. Idemo. Kriština, evo je klopa! Čoveče, mi smo mislili da si Ovo čak gotov. nije ni za Šta je to? ili ja. Slušaj, možda mi se ne dopadne šta je unutra, ali ovo je moj omiljeni servis. I moj. Joj, kad sam bila mala. Kad si mi mali. I Da. ne ovaj sa kap, ovaj mi je bio omiljen. Liči na Bio je Robin ovdje. Hooda, liči na Robin Hooda. Da ga pokloniš? Mislim, njoj, onako. Možemo odnijeti po jedan Ne, tanjer može. kući. To je moj omiljeni servis i ja ga imam zapravo. Dobro, sipaj nam hranu. To su mene natinstva. Pošto si stips. Možete slobodno da pomirišete. Fantastično, možemo sad da se poslužimo. Slušaj, Ne, ja ću. ali mogu da ti dam 10 ko da ne jedemo? Javno će biti. Pa Ajde, šta je to, sipat ću ti slana? jednu. Ajde se sviđa. Aj, sipaj. Ovo ne mogu ni da odglumim da je lepo. Aj, ne moraš. Predjelo zelena čorba malo grao je posluženo i svi mu se apsolutno dive. Kaži ti nešto, ti voliš ovu zdravu hranu? Ti si Ima poznata tu po još tome. za sve, ali, znaš, Nema još, ne znam sipat ćemo kasnije. da li će se svima svidjeti. Jeste. Ja znam da se meni sviđa već. Ja ću poneti za kuću. To je najbitnije. Doggy bag. Ja sam se ovako dragirao dok sam pravio ovako. Dobro, kaži nam prijatno. Prijatno. Znaš kulturu neku. Hvala. Ne mogu da se Hvala, držimo ovo ekstra. takođe. Hvala svima, prijatno svima. Svima prijatno, zdravo, zdravo. Čoveče. Kako je? Ne, cool. Crnogorka, progovori. Da, ako druga bude bolja. Ne znamo da li je druga kašika čorbe bila bolja od prve, znamo samo da je druga vodila ka trećoj, treća ka četvrtoj, četvrta ka petoj, a sve to je vodilo ka pražnjenju tanjira. A ovo su listovi blitve. Dobro, okej. Ali nije to to. Mora da imaš nešto. Ima svašta. Ima rokfor, ima slatku pavlaku. Šta ima? Da, budiš me. Kada je saznao sastojke, Radanu nije bilo lako. Nadam se da neće uslediti neka neprijatnost iz njegovog stomaka.
Možeš ti to, Radane. Hoće neko još? Hoću ja. Ja ne bih, pošto malo jedem, onda neću probati glavno jelo. Mada je odlično, stvarno. Darija, što ti to nisi pojela? Ne mogu da... Čuvam se za Ti dezert. slažeš neka lica, razumijem. Čuvam se za dezert, ozbiljno, hoću duplu porciju. Kod predjela došlo je do uzročno-posledične reakcije, pa onako reakcija tog ukusa poznala se po licu. Nije sam mogla to da kontrolišem. Predjelo je ružno izgledalo, bilo je malo slanije zbog tog buđevog sira, ali u principu okej. Sad ću ja da odnesem, idem po glavno jelo. Iznenadi nas. Treba si za nju posebno, video si juče da ne voli zdravu hranu uopšte. Treba si Darija, za tebe posebno imam nešto. Možda da si ubacio parču neke suve jagnjetine, bilo bi bolje. Pršuta. Ne, jagnjetinu odmah bi... Pazi, ja sam mesožder u biti, ali ovo je najbolja čorba koju sam ja jeo u životu. Dobro, možemo li dobiti glavno jelo? Naravno. Ajde. Prasi se gleda. Vidi kako me izmaršira iz sopstvene kuće. A Radan da završi. Ja sve to kao, znaš, krenuo sam i vidio sam kako... Jel tako, jel mene čekaš? Neću. Ti mene da čekaš, čovjek. Ne učti s moje strane bilo da ja kao, znaš, ti nisi završio, a ja kao, idem ja sad po glavno jelo. Nije u redu, Neće, brate. smanji malo tona. Ja sam glasan po defaultu. Znam, ali toliko smo te danas čekali da Stvarno? A baš ste mi. Malo smo živčali. Ma nemojte da budete. Sad ću da vas opustim glavnim jelom pa desertom. Daj nam aloe veru da popijem. Idem po main dish. Alkohol hitno da daš, da je opustiš. Nema alkohola večeras, ima samo... Mi se svi skidamo s alkoholom. Propeller zviz. Okrenite glavu tamo. Sunđer Bobi bolje došao. Pokaži mu tvoj propeller zviz. Da, propeller zviz. Ti glumiš, pevaš, igraš. Pa sve radnje radim. Lepo sam rekla odakle su ti roditelji. Ne kontam. Popaj, pokaži mu propeller zviz. Još toga što ne sjećamo ko je to rekao. Pa Marko, car. Ma ja njega uopšte ne shvatam ozbiljno. Ni to nekad se isključim skroz, malo ume da bude malo naparan s tim njegovim fazonima, tako da Jeli, Marko, kako ti je prošlo predjelo? Pa okej, evo Darija nije ovo pojela, ali... Ne se baci. A reci mi, jel ti smetalo što Darija nije htjela da jede? stvarno se ponašaš kod dete, majke. Jeste vi gladni kad će ovo glavno više? Ko se ponaša kod dete? Pa ti? Što si taj nož? Prase, kad će da donesi prase. Dobro, ja sam. Hoćeš da nam praviš večera i kada ne snimamo emisiju, s obzirom da si kuvar. Dok mi sad ovde ovo radimo, sad ću da im odnesem da se spreme za igricu. Aha, kapiram, misliš ono. Tamo, oni, tamo. Okej, sve jasno. Pravit ću vam večeru i kada dođete kod mene, ako ne dođete, onda ću da vam pravim, onda ću da vam šaljem poštom. Ćao. Ajde dok čekate glavno jelo, svako, 4, 5, ma i dok traje glavno jelo. 3, 4, 5. Meni tačno da prebrojiš, nemoj da pokušavaš ništa. Ja imam, moje oko je jako brzo. Tvoje oko je brže od Pišemo zvuka. ljubavne poruke. Moje oko je brže od oka. Ne, Najbrže. Znači, treba svako da napiše po 5 filmova. Čemu da pišem? Jer ćemo se kasnije igrati jedne igrice koja je neke kao asocijacije crtanjem. Treba da se igra se u parovima po delićice. Ali to nije sada, znači to ćemo posle... Dosta je meni igranja u salonu. Posle pečenja. Znači, posle glavnog jela, posle večere, razumeš, između dezerta i ovoga. Yes, evo olovka. Mogu se ja samo da napišem filmove i da ne igram dalje? Ne može, svi se igramo, ajde. Svi se igraju. Ja Sad ću doneti još olovka i glavno jelo. Sad ti moraš da, sad ti budeš poslednji, igramo se svi. Zato što ne volim to da Ne radim. bi imali parove.
Ali ne smemo da vidimo film. Da, Ne smete da vidite filmove jedni drugi. Okej. Jedno šapuće. Izvini, Ja sam u školi uvijek voljela prepisujem i te šapuće. Sad bi ti Lidiju napljuvala na Bože, sačuvaj, ne znam što da kažem. Ja, aj sad da mu nađemo manu u svakom jelu. Dogovoren se. Ni ti mene da osjećaš kad se podmladim. Molim, jesam pametna? Čestitajte mi. Čestitam, ajde dalje. Izvini, zvonilo je za kraj časa. Moram da idem kući, brate. Znači... Marko je na kratko pobegao od svojih pomalo napornih gostiju i spreman je da aranžira sledeće jelo. Već je pravio neku organizaciju. Ja sam već prebacio ovo meso na tanjir. Svakako mu nije lako. Lidija, na kakve se ti filmove ložiš? Ja se uopšte ne ložim, gledam samo crtane filmove. Mislim kakve filmove voli. Ako hoćeš da ti otkrijem koje sam napisala, to je moj omiljeni Samo film. crtance Elizabeth gledaš. Town, crtani Peter Pan. Onda Divlja horda. Da znaš čisto kad budemo pogađali, evo šta sam ja, da ćeš dobiti možda i neku nagradu. Ne može to tako, to nije fair, čutimo si. Pa što mi briga, jebote, svako ima pravo da se, da se bori. Ajde malo mesta da se napravi ovde za prase. Ajmo malo. Ja, ovo je Šta lepo. ti vreo čoče, to nije prase. Može ovo, crnogorka. Pa stvarno je musaka neka. Nisi lago. U jelovniku kad sam čitala rekolaže. Glavno jelo pletna muse K je naišlo na veliko oduševljenje kod gostiju. Neko beži od igrice, neko od blitve. Pa se kusnemo. Bukec. Pa od ponedeljka da nam vadiš zube, a? Živali. Aperitiv je još uvek aktuelan. Odlična loja. I piletina, Tebi si nadam po se. loju, nisi po rakiju. Ako pa ja ne pijem. Mama ne pije. Hvala ti, bre. Šta nije, brate, pa znam te, A znaš me. crnogorki? Hoćemo da početi. Šta sve crnogorki? Što tebi nije rakiju Pa sipao? dobro, jedan dan Mora da oddanas. Danas straight. Kako je misko? Znači krećemo da Samo navalite, samo navalite. Čoveč, pa meni žao da isečem ovo. Koji si šmeker. Idemo. Ako se Dariji dopadne piletina, domaćin bi glavno jelo mogao da proglasi uspešnim, ali tu je Lidija da sve pokvari. Ja, aj sad da mu nađemo manu u svakom jelu. Ha, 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 ha. On je rekao da je iskren čovek. Bibera ovdje ima puno. Ovdje mu je sve opušteno kad ima piletinu, ono, oduševljeno. Ja nešto nije u redu, ja ovako jedem. Niko nije hitao, uglavnom, jel, svi su ga... A još... A i sok su i još tražili, tako da je sve to usavršeno, znaš. Zaista nije bilo hejtova, gosti su drugo jelo uglavnom lajkovali, što se daju videti. Kada shvati da joj je tanjer prazan, Lidija mora da oda priznanje. Bravo, Marko. Moram da se ulizujem. Si mi napadala malo, Mi da? puštaš malo soul kad dođem u taj tvoj klub gde radiš. Dogovoren se. Ni ti mene da osjećaš kad se podmladim. Pa ono, mogu si da se malo... Kad mu Da li poraste će tvoj kosti. dan? Piletina je bila fenomenalna, a ostatak, da kažem, 50% tanjira nije, ali piletina je popravila sve. Lepo složeno, lepa forma, dobar ukus. Ovo je sve na mestu. Mislite da sam ja ovaj šešira uko za badava? Da. Pa nisam. Dajte filmove. Ličiš na kapetana Kuku. Pa mislili smo da ćeš zajce izvući sad iz šešira, ali... Pa izvući ćete ga vi. Spremio prase, Izvući ćete neće mi ga vi. zeca sigurno da izvući. Stavite filmiće, stavite filmiće. Na ražnju. Nemoj da me biješ, leteću visoko, leteću za tebe, kao ptica sa oko. U čemu se sastoji igra? Znači da vam, kad ja sklonim te tanjire, znači prvo da vam objasnim igru, pa ću ja da sklonim sve to. Igra se u parove i podelite se u parove. Ne, podelite se sad, pa ćete tako. Ajde, ti kaži. Ovako, vas dve i vas dvoje. I nas dve. Sad, izvlači se film iz šeširića i onda ti, na primjer, prva igraš i ti izvlačiš film, pogledaš koji je film
i onda imaš 1 minut da njoj nacrtaš film. Pa možeš da nacrtaš ili reč po reč ili možeš neku scenu iz filma da bi joj objasnila. Za 1 minut, ako uspješ da ga objasniš pre toga, izlačiš sledeći tako dok ne istrošiš taj 1 minut. Onda... Mogu ja da sklonim tanjire, a ti da budeš ovde par? Ne, ovo je igra za vas, nije za mene. Sad bi ti Lidiju napljuvala na Bože, sačuvaj, ne znam što da kažem. Zaista od malena ne volim društvene igre i onda imam neku averziju. Lidija, devojka, žena, ne voli igrice i to je to. Nije se igrala, otkud znam. Kuća, zgrada. Lidija, mislim da je bolje da sačekaš svoj red. Na Moruku Vegas. Bravo! Šta si napisala tu iznad? To? Palms, ne hotel u vas. Pa ne smiješ da pišeš reči. Nisam napisala reč, ali kao hotel, nije bitno. To je njen film. Da. Tvoj film. A sam ti dobro objasnila? Super. Ko je sad ovo? Izvinite, da li ste vidjeli čovečuljka u šlafroku? Gospodine, ja se izvinjavam. O, pa to si ti. Ćao, Šta je sad ovo? Presvukao si se. Pa, dosta sam bio u gaćama, treba da budem domaćin na nivou. Ono je, znaš, kako se ja generalno osjećam komotno u svojoj kući, znaš. Ne dođi ja, povratak u ne dođi. Varate nešto 100%. Pa ne, moj film. Pokaži. Okej, ajde dalje izločite, šta radite? Marko, šta misliš da se gosti ne smore tamo? Pa ne smeju se nešto mnogo kukučuni. Onda bi trebalo da je okej, ovo je kotina igrica. To je neka Italija, čizma, Sicilijanac. To nisam videla. Molim, jesam pametna? Čestitajte mi. Čestitam, ajde dalje. Ajde. Dok Lidija sa razlogom likuje, Marko u novoj odeždi priprema desert za serviranje. Sasvim sam siguran da će i on da likuje. Marko, kakav je desert? Nice. Zadovoljan sam. Naravno da jesi. O, Munje. bravo. I dalje. Opet neka prevara. Ni majke mi. Moj film. Ovo je... Onaj, znaš, ono, veliko. Terasa. Titanik. Bravo. Neregularnosti su. Ajde, čuti mala. Se koška? Pa jeste, u kupatilu ste se pobile, A to... Kad ti ona dirala tvoju šminku i ne znam. Čuti. Mislim, stvarno. Kako da ga Ko ima nacrtam? pravo se Ne znam žali? taj znak. Sačuvala sam. Nešto Ona gleda. žut. Za nekoga ko mrzi društvene igre, Lidiji ide baš dobro. Gotovo je. Dobro. Da im iznesem ovako, a? Pa, iznesi. Sladak. Znaš. Desert je ukusan nož da poližeš. Ajde, da mi ići ovako. Zar ne bi bila ironija da mu torta sada ispadne? Drži čvrsto. A evo ga pečenje, napokon čoveče, dobro se setio to prase Rekla da sam da te izneseš bezardano vrtni val duše. za prase. A toaleta? Ste primetili da nije više u smokingu? Sad Nema je opade Linda. mantil. Dobro ti je fora. Kapiraš? Aha, naopak, uvek sam bio naopak. Ovo pa nešto pecnulo. Ja. A igrica, ne pitaš ko je pobednik? Pa ne, sad sam mislio prvo da vam to... Nego me zanima da li je neko varao. Žao nam je što smo izgubile, ali s obzirom da nije bio fair play, nema veze. Da, tako? mi smo barem bile poštene. Uđenje za... Nije vam se nešto dojmila igrica, a? Napeta atmosfera, Ne, okej. niste Okej, to, bilo. ne. Šta sad ti? Zato što si izgubila. Ja, da, A toliko si bila sva, a bila je sva ona, da. Mi smo Hoću moralni igricu, hoću. pobjednici. Jeste, samo kad ste morali. Ja, hoćemo malo manđare, kolačare, a? Samo treba da donesem... Por favore. Samo da donesem nešto za isečare. Isečare. Taljato. Desert slatko, će za koji trenutak biti izložen nožu, ali i gostima. Prijetno. Jedite.
i uživajte. Ajde. Ko ti bilo naređenje. Uživajte. Što živahno izgleda dezert. Pogodila smo dezert. Što je slatko. Super. Sam rekao da ima čokoladu. Sam rekao. Desert je toliko dobar da se Marko po prvi put postideo. Cool. Šta je smiješno? Zadovoljan sam. Zadovoljan si. Da. Baš cool. Marko mi se nije unosio u lice i nije mi to smetalo. Okej, sad sam pocrvenela. Slatko. Slatko. Darja. Kako mu je pravo ime? Vidiš što ću da uradim ja. Je li ima uopšte? Marko. Postoji ograničenje koliko slobodno treba da staviš ili... Darja. Ljubim ruke. Ostao ti poljubac sad na tragu. Nije, mislim, ne kažem ovo zato što su moji kolači Marku bili slani, ali najmanje mi se dopao dezert. Odlično. Svidilo mi se, kora mi se svidala jako i one breske su bile pun pogodak. Znate kad su pitali u nekoj emisiji nekog klinca negde u Vojvodini, sin koljača, onako mali, ima 3 brade, razumeš? I pita ga što vodi emisiju, da li ti više voliš sladoled ili kožuru? Ali se malo zamisli, kožuru. Joj, Bože. Smešno. Da, razumela sam. Strašno. Osim što lažeš, ružno pričaš viceve. Uopšte nisu zabavne. Šta je Ali ta znaš šta, kožura? najvažnije od svega... Šta je pitala? Šta je to kožura? Kožura ti kožica. Da, i Radanu se sviđa vic. Toliko mu se sviđa vic da će uzeti još jedno parče deserta. Ko nas skupi ovdje? Vic, glupost živa. Vic je malo da ne kažem neku drugu reč. Pa eto, Darija ga nije uopšte razumela. Super ste bili. Hajde sad, bežte kućama lagano. A, čekaj, prvo da te ocenimo. Ma, ocenite me od kuće telefonom. Marko je bio ja pa ja. Takav je domaćin. Super je. Opa, prazni tanjiri. Domaćine, kako je prošao desert? Šta ti je? Malo sam odlepao više. Pa dobro je prošao dezert, lepo su ga ljudi prihvatili. Ćemo da kažem. Ja sam se lepo proveo večeras, meni je bilo zabavno. Bilo je dobra hrana, bilo je dobra zabava, igrica mi se svidala. I tako. I tako to. Što bi mi mladi rekli, nema frke. Da je bilo malo bolje, bilo bi, ja mislim, neverovatno. Nije moglo biti bolje. Nije bilo tačaka smora. I, Marko, koju bi ocenu dao samom sebi? Po samom sebi bih dao, izvini, zvonilo je za kraj časa, moram da idem kući, brate. Znači, odličan 5, sam sam sebi, ja baš car. Hoćem do 10, trenutno sam 10, matori. Druga takmičarska večera ove nedelje je definitivno završena. Vreme da Markovi gosti ocene njegov današnji trud ocenama od 1 do 10. Moja ocena za večeras je 10, zato što se Marko veoma potrudio, bio je duhovit, šarmantan i lep kao i obično. Moja ocena za večeras je 7, zato što me je kupio dezertom, inače bi bilo puno lošije. Moja ocena za večeras je 10, zato što je Marko pravi showman. Moja ocena za večeras je 10, zbog toga što me Marko stvarno iznenadio kvalitetom pripremljene hrane i atmosferu. Izgleda da Markov šarm nije dopreo do svih takmičara. 3 desetke i 1 sedmica. I to samo zbog deserta. Sutra u ulozi domaćina nedodirljiva i nepotkupljiva Darija. Nakon što su dali ocene, gosti su pobegli iz Markovog stana glavom bez obzira. Marko, šta planiraš sada pošto su te gosti ocenili? Pa sad čekat ću da vidim koji su mi ocene dali, brate, pa ću onda da ih ili lovim ili neću da ih lovim, brate. Sve opušteno, brate, razumeš me, brate?
A bereš? O, izgleda da su Markovi šampinjoni u stvari lude pečurke. Hardbas, ovo je znak za hardbas. Idem na neku žurku, idem neki rejv. To, batice, jel idemo zajedno?